A baby don't care for shows. A baby don't care for clothes. A baby just cares for me. My baby don't care for... Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim videom za sve vas. Na samom početku želim da napravim jedan kraći uvod. Ko ne želi da posluša uvod, može odmah da krene na odabir grupa i na sam video i temu. Svi vi koji želite da postanete VIP članovi na mom kanalu i dobijete pristup posebnom sadržaju, produženim čitanjima i nedeljnim tarot prognozama, možete to učiniti klikom na ovo plavo dugme Join, odnosno pristupi i slediti dalja uputstva. VIP član možete da postanete i preko moje Ko-fi stranice, kao i Patreon stranice. Linkovi se nalaze u opisu ovog videa. Također to možete uraditi i preko moje Instagram stranice, preko opcije Subscribe. Ukoliko želite da naručite lične tarot konsultacije, odnosno lična tarot tumačenja, možete mi pisati na e-mail, Viber ili WhatsApp, broj telefona se nalazi u donjem levom uglu ovog videa, kao i u opisu. Do ličnog tarot tumačenja možete da dođete i putem mog web sajta. Muzičke numere koje slušate na mom kanalu dolazi sa jednog divnog kanala, YouTube kanala, koji se zove El Famoso i Grandioso. To je jedan sjajan band koji radi obrade muzičkih numera iz celoga sveta, i ne samo muzičkih numera, već oni rade muziku i na dela iz svetske literature i književnosti. Tako da, eto, od sada možete da uživate u raznovrsnoj muzici na njihovom kanalu. To bi bio taj uvod, a sada se opustite i uživajte u današnjem čitanju karata. I wonder what's wrong with baby. My baby just cares for. My baby just cares for. My baby just cares for me. Tema današnjeg videa nosi naziv Šta je potrebno da čujem u ovom trenutku. Vidit ćemo poruke karata za vas bez obzira na to da li se tiče ljubavne neke situacije, poslovne, bilo koje životne situacije, pratit ćemo šta pričaju karte, i ukoliko se ne nađete u nekoj grupi, birajte drugu grupu, ukoliko poruke ne rezonuju sa vama. Inače, ovde su generalna čitanja i nije nužno da sve uvek rezonuje sa svima. Tri grupe karata, tri kamena. Također ovaj video imaće produženi deo za 144 ekstra VIP članova. Ukoliko želite da postanete ekstra VIP član ili VIP član na mom kanalu i dobijete pristup produženim čitanjima i nedeljnim prognozama, kao i posebnim objavama na mom kanalu, poslušajte uvodni deo ovog videa, a imate i u opisu videa sve nekako do detalja objašnjeno i sve potrebne linkove. Hajde da krenemo sa biranjem grupa. Grupa broj 1, imat ćemo ovaj dek i Rozenkvarc srce. Za grupu broj 2 opredelila sam ovaj dek i Pirit. I za grupu broj 3 odabrala sam ovaj dek i Čeri kamen. Daću vam malo vremena da se intuitivno opredelite za svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem karata. Pozdrav za grupu broj 1. Da vidim. Poruke karata za vas.
moja kućica, moja slobodica. Vi ćete ovdje da završite neki svoj plan, neki svoj projekat. Vidim da ste pri nekom finišu, da ćete to i nekako lepo obeležiti, proslaviti. Vrlo uspešni neki razgovori i pregovori, mir i stabilnost u kući, oko kuće, na poslu. Da, ovdje imamo neki timski rad, imate ovdje neki projekat zajednički sa nekim, vidim da se udružujete, vidim da planirate zajedno neki poslovni projekat ili, mislim, to dolazi do realizacije sa nekim u tandemu ili u nekom timu. Vidim da savršeno funkcionišete, vidim da će neki razgovori, pregovori uroditi plodom, da ćete doći zajednički do nekog sjajnog rešenja ili do realizacije nekog projekta. Ako sa svojom partnerkom ili partnerom gradite ovdje nešto, neki prostor za život ili posao, čak neku poslovnu priču, vidim da to vodi stvarno ka nekom uspehu. Mnogi se odlučuju možda na zajednički život u narednom periodu, vidim da ili krećete da radite nešto što u čemu ćete zaista uživati i to je vezano za neki sjajan tim čiji ste video. Tu pronalazite neko, da kažem, svoje mesto, tu ste srećni, tu vas vole, tu vas cene. Da vidimo maj mesec, uspeh. Znači, tako je bilo nekih razgovora u maju ove godine ili naravno sljedeće godine, maj mjesec donosi isto mnogo uspeha. Prevazilaženje nekih problema i nesuglasica. Vidim da ovo može da bude konkurencija, može da bude bilo koja vrsta problema ili prepreke koju ste imali vezano za mir na poslu ili u kući, za stabilnost, za neki vaš, da kažem, nešto što se tiče vašeg projekta, kao da se neko tu malo umešao ili je pokušao da, ne znam, da vas obmane u nekom smislu. Vi ste to uspešno već negde uočili na vreme i preduzeli potrebne korake. Izlazite iz neke depresivne faze. Smiješio vam se ovaj veliki uspeh. Možda ste već duže vreme u tom nekom stanju anksioznosti, neizvesnosti. Mislim da se to stvarno nekako završava. Da, vi ste baš nekako zaglibili ovde, loše ste se osjećali, ali ovo je izlazak iz te situacije, ovo je taj osjećaj sigurnosti koji vama fali. Sad, da li je to vezano za ljubavni odnos, da li je to vezano za posao, siguran neki posao koji vam omogućava da možete da planirate na duge staze, da možete sebi možda da priuštite i neko fino mesto za život. Da, evo je zlatna ribica, ovo je porast, ovo je, kako se to kaže, to je bukvalno ekspanzija. Vi ovdje imate veća primanja, vi imate, da, i evo ga odmor. Ulazite sad u tu fazu u kojoj niste više napeti, u kojoj niste više u nekoj neizvesnosti, da li se to tiče, kažem, posla ili mesta za život, tog nekog okruženja, to se menja, a vidim da imate neku, eto, bitnu konverzaciju s nekim, neki razgovor, teta tet, znači lice u lice, i to će uroditi plodom. Sad, da li vi sa nekim već ovo inicirate ili će neko doći do vas sa nekim sjajnim, pozitivnim vestima ili odgovorom, feedbackom, ili ne, ako ste vi postavili ovdje neka pitanja, ako ste potražili neki kontakt, vidim da će se taj neko vratiti sa sjajnim vestima ili nekom sjajnom ponudom, ali slijedi i neki razgovor važan koji, kažem, posle koga ćete vi ovdje imati taj neki, to neko rešenje. I izlazite, kažem, izlazite iz te depresivne faze. Vi više niste nekako ugroženi u nekom smislu. Nije vam ugroženo tu
tu mesto na poslu, nije vam ugrožena egzistencija, izlazite iz te neke krize. Maj mesec iduće godine može upravo da bude mesec kada se vi ovde radujete životu. I prosto, ovo je neka nadogradnja. Možda širite svoj biznis, možda proširujete svoj stambeni prostor. Useljenje. Zajednički život. Kao da ste ovde na vrhu. Znači, stavili ste pod krov nešto. Završili ste vrlo uspešno, ali to će biti maj iduće godine, to je taj finiš. Međutim, vi sad već krećete da razgovarate, dobijete, kažem, tu neku potrebnu informaciju i krećete u neku saradnju i organizaciju. Apsolutno, možda ovde čekate odobrenje, ispala je karta sunca, znači odobrenje nekih važnih ljudi ili institucija ili neko ko o nečemu tu odlučuje. I to su sjajne vesti, zaista. Mislim da velika sreća isto čeka grupu broj 1 nakon ovih. Da, neko dolazi sa sjajnim vestima. Ubrzo, ovo su... brze vesti, odnosno brzo se kod vas menja ova neka situacija. Brzo ćete izaći iz te neke krize ili lošeg raspoloženja. Da, imali smo ovde nečiji pokušaj da vas obmane, nadmudri u nekom smislu, ali vidim da to prolazi onako, kako da kažem, da će se neslovno završiti taj pokušaj, jer ste vi ovde u nekom smislu institucija. Vi ste neko ko je i uzor, vi ste neko ko je transparentan, vi ste neko ko govori istinu, vi ste neko ko ima neke dokaze, ko prosto iznosi činjenice i posjedujete ozbiljnu argumentaciju, pa i neku dokumentaciju. Ne vidim da dolazi do velikog rasterećenja. Znači, vi se ovde pokrećete zaista posle ove neke krize, posle jako depresivne faze. Možda je neko vama nešto i, da kažem, uskratio. Možda se već desila ova neka prevara, obmana. To je neka konkurencija. I vi ste, to vam je nanelo neku štetu, ali to je više ta neka vaša... ne mora da znači nužno materijalno, mada vam jeste na neki način bila otežana egzistencija, jer niste možda mogli da radite u punom kapacitetu, niste mogli da zarađujete, niste mogli da nekako svoj život dovedete u normalu zbog tih nekih uticaja, ali vidim da se to sada menja i kažem da ćete sa nekim razgovarati. I to može da bude neko ko stvarno ima ozbiljnog nekog uticaja i ko je možda pri nekim institucijama ili nekim organizacijama i humanitarnim organizacijama. Znači, ovo je neko ko predstavlja neku organizaciju ili neku instituciju. Znači, neko sa kim vi imate direktan kontakt. I vama stvarno to donosi taj vama preko potreban mir. Znači, dolazi do vašeg, do tog, ulazite u taj miran sad period i izlazite iz ovog, iz faze te depresivne, iz nekog straha. Nije to strah, to je više, da kažem, ta neka neizvesnost koja vas je baš mučila i dovodila, da kažem. Dakle, baš je bila deprimirajuća za vas situacija.
imate isceljenje, ali kažem nekog ko je spreman da vas sasluša, nekog ko vas razume, nekog ko je na vašoj strani i nekog ko je uz vas. Vi možda zajednički sa nekim, možda sa vašim partnerom rešavate ovu situaciju ili sa nekom dragom osobom ili biznis partnerom. Zajedno ste u tome i imate sjajnog nekog saveznika, partnera, nekoga ko sa vama ovo isto realizuje ili učestvuje u nekakvim pregovorima ili vas negde podržava nekim savetima. Uglavnom, grupa 1, niste u ovome sami, možda ćete sa nekim dragim i bliskim otići i na neki dobro, onako zaslužen, pošteno zaslužen odmor. Vidim da ćete, ali kad pošto završite ovo, vi samo da, kao da čekate da to nešto realizujete da biste mogli konačno da se opustite i da uđete u tu mirnu životnu fazu, i to je veliki teret koji izlazi iz vašeg života. Vama će svanuti grupa broj 1. To je bila poruka za vas. Želim vam mnogo sreće i idemo sad malo detaljnije za 144 ekstra VIP. Pozdrav za grupu broj 2. Da vidimo. Grupa broj 2. Poruke koje je potrebno da čujete. Šta vama karte poručuju. Da ste u nekim amovima, neko vas gura u neke kalupe, grupa 2. Da vidimo. Mag. Mađioničar, alhemičar, metamorfoza, znači niste više. Prosto vi iskačete iz bilo kakvog, iz tih kalupa, pogotovo kad vas neko gura u neke kalupe, vi se protivite tome. E sad imate šansu stvarno da izađete iz nekakvih okvira, da pokrenete svoje talente, da pokažete da tu svoju autentičnu prirodu i da u tome zaista uspete, da napravite nešto važno, toga, mudrost, izuzetno inteligentni, sposobni, karizmatični i laguz. To je jako pozitivna runa. Ja moram samo da se podsjetim. Karma, snovi, podsvesno, sećanje. E to je ono, vi na podsvesnom nekom nivou nešto realizujete i imate jako moć podsvesti, zaista. Moć vizualizacije i manifestacije, vam se ovde, vi ostvarujete svoje snove zapravo. A imate i tu karmičku neku pravdu, grupa 2, koja vam se vraća, kažem, pokušaj manipulacije, pokušaj, jer mag može da bude i manipulativan, ali mislim da se neko u odnosu, da je neko u odnosu na vas pokušao tu neku manipulaciju, pokušao neko da vas kontroliše, da vas, kažem, gura u neki kalup, a niste za kalup, nikako, niste prosek, to je problem, ne znaš nego tog nekog ko pokušava da vas ukalupi, i kod vas se to menja. Da vidimo koji mesec je ovdje, novembar, dakle sledeći mesec, bez obzira na to kad gledate ovaj video, novembar je sledeći mesec, da osjećate da su vam ruke vezane, da ne možete ništa da uradite u ovom trenutku, da vas, kažem, nešto guši, sputava, sprečava,
Ali rekla bih da se to menja, evo, involvement with the law, imamo tu neke pravne regulative ili već ne znam, neke formalnosti ili čak eto možda i nekakvi sudski procesi i neke odluke na koje čekate, ali idete ka uspehu, ovo su merdevine koje vode ka sigurnom uspehu, rabbit, too much concern with, dobro, nije to ovo što piše na ovoj karti, zec je za mene brzina, ali da kažem odličan instinkt i delovanje u trenutku kada prepoznate situaciju i znate kako kada vreba neka opasnost ili kada da prepoznate jednostavno trenutak i da iskoristite. Rainbow, the most difficult part of situation is over, znači najteži period se završava u vašem životu i naročito ako je to reč, ako je reč o ovom nekom, o nečemu što ima veze sa sudom, sa nekim formalnostima, bit će vam dodeljena druga uloga. Vesti su na putu, pa druga uloga, bolja uloga, lepša uloga. Uloga koja vama odgovara, posao koji vi zavređujete, znači sa svim ovim vašim kvalifikacijama, kvalitetima i talentima, ali vi ste ovde u nečemu zaista briljirali. I vi ste nešto već, ja bih rekla grupa 2, odradili. To je neka bila prva faza ili neka etapa u kojoj se mnogo toga već pokazalo. I na pola puta ste sad do tog uspeha, ali ne na pola puta, ovo je već, da kažem, naredni mesec. U narednom mesecu vi dobijate ovde neku potvrdu, možda i nešto zvanično, što vama potpuno transformiše ovde i menja neku životnu situaciju ili vaš život. Ali ovo je ono go with the flow, kako idete, nekako prepuštate se i nekom životnom toku. Više nema, možda nema presije, nema tog sputavanja, nema gurkanja. To je i neki podstrek, veter u leđa. Naročito kažem, kada stigne ova poruka. Ptice, ali ja volim ovu kartu šesticu mačeva jer ona upravo znači taj prelaz iz jednog perioda koji je bio onako turbulentan, iz tog uzburkanog mora u mirno more. Povoljan vetar. Vetar koji vama odgovara. Koji odgovara vašoj plovidbi u ovoj nekoj životnoj situaciji. I desetka kupova. To je ono, kako da kažem, to je veliko emocionalno pre svega zadovoljstvo, jer kupovi su emocije, entuzijazam, kreativnost, umetnost, želje srca, to je sve ono što energetski isto šaljamo drugima, razmena energetska jako pozitivna, naročito desetka kupova, to je ono, to je doslovce kada nema dalje, jednostavno sve tu što vam je potrebno da biste bili zadovoljni i srećni. Jer posle desetke imamo one dvorske karte koje predstavljaju ljude u našem životu, ali desetka kupova znači da je to nekakav vrhunac vaše sreće i nekog zadovoljstva, harmonije među ljudima, u porodici, u ljubavnom životu, na poslu. Ali vi ovde dobijate tu neku, kako da kažem, taj neki podstrek. Vi ste neko ko vodi neku priču i organizuje nešto. Vi ste neko ko je na možda i nekoj odgovornoj poziciji, možda se vaša ta pozicija menja. Možda će neki da se po prvi put recimo nađu u ulozi roditelja ili na nekoj glavnoj odgovornoj poziciji. Jer više nema tog sputavanja. A mislim da je ovo posle neke pauze,
jer imamo četvorku mačeva koja može da znači i pauzu neku životnu zbog, eto, možda ovih nekih istina, ups, zavrzlama, formalnih, pravnih, možda nešto formalno čekate, možda čekate neku potvrdu i neki papir, jednostavno to, i da se konačno završi ovde neki legalni postupak koji se tiče možda ne samo vas, nego i ne znam da li je to nešto privatno ili vezano možda za firmu, za kompaniju koju radite. Sve to bilo na nekom stand-by, na nekom čekanju. Vi ste imali osjećaj da su stvarno ruke vezane, da morate da se tu negde prilagodite i da... A to je za vas nekako bila stagnacija, jer vi imate mnogo veština koje niste tada koristili. Ali nadomestit ćete sve to, jer mir vam se vraća u život, spokoj, mir, harmonija i vaš entuzijazam. Vama nikada ne manjka ideja i mašte. Niste u tom smislu, da kažem, sebe nikako unazadili. Naprotiv, mislim da će vam ovo iskustvo doneti neki novi pogled na život i na to što vi stvarate i to što radite. Pogledajte, imamo sad kao da ste progledali, kao da vidite drugačijim očima. I možda vidite jasnije, mnogo dalje, širu sliku imate. I to ćete iskoristiti. I ovdje imamo nekog ko je tu neiskren, ko... Da, mislim da ste vi ovde obmanjivani. I sad, to je, kažem, neka manipulacija koju možda niste osetili dok niste progledali, eto. Znači niste, to je neko možda najbliži, neko najbliži, ne znam, možda najbliži saradnik, možda čak neki bivši partner, partnerka, prijatelj, neko ko vam je mazao oči. I nekako vas gura u neki prosek. To može da bude neko ko, sa kim ste sarađivali ili neko za koga ste, tako reći, radili. Neko ko je bio na nekoj, da kažem, poziciji menadžerskoj, šefovskoj, direktorskoj, kako god. Ali mislim da se tu menja situacija. Mislim da vi tako lepo krčite taj svoj put ka... Možda dolazi do smene, možda ćete vi zauzeti to mesto koje je pripadalo nekome ko se nije baš najbolje pokazao. Ono što znam jeste da, prema porukama karata, je vreme prilagođavanja i ukalupljivanja za vas gotovo. Da se to menja. I da vi ponovo bivate onako autentični, svoji, da gurate neku svoju priču, da radite to što umete i sjajno da radite i to što volite i to što druge vole. Jer ova karta može da znači i oduševljenje ljudi koji vas okružuju ili publike time što radite. Da, jako kreativna grupa. Ja vidim da ćete ovdje imati nekog posrednika u nečemu. I pošto su vesti na putu do vas, mislim ovo može da bude i svojevrstan poziv da budete negde angažovani, da povedete neki tim, da učestvujete u nekom projektu, da vi budete deo neke priče i da to prinesete značajno tome i da za to budete ozbiljno nekako i nagrađeni. Vidim da ćete biti ponovo motivisani, ovo je snažna kreativna energija i vreme, kažem, tog nekog prilagođavanja, spuštanja kriterijuma je prošlo, grupa broj 2, želim vam mnogo sreće, idemo malo detaljnije za 1.4.4 ekstra VIP. Pozdrav za grupu broj 3, sve vas koji ste odabrali Cherry Kamen i ovaj dek, da vidimo poruke za vas. Dobro ćemo karte prvo.
grupa 3. Mi se mnogo sviđa ovaj kamen. Da idemo rune. Da vidimo tea leaf. Idemo lagano. Šta imamo ovdje? Three of cups. Tri kupova, tri pehara, tri čaša. Prelepo. Sveto trojstvo. Nije sveto trojstvo. To mi se nekako palo na pamet. Ali ovo je kao neki vaš jak tim. Ovo su vaši bliski prijatelji. Ovo možda su braća, sestre. Kažem, neki poslovni saradnici koji su vam najbliži ovde. Imate neki osjećaj nekog zajedništva i sjajanje neke kooperativnosti. Također, ovo su preporuke. Ovo su povodi za slavlje. Ovo su okupljanja. Ovo su momenti kada želimo da podelimo neke srećne vesti i sreću sa najbližima. Mislim da se ovde i nalazi neka sjajna prilika za vas na nekom neformalnom događaju ili jednostavno na neplaniranom, ovo je nešto neplanirano, neočekivano, kada izađete da se opustite sa svojim najbližim prijateljima i to je neki susret koji vama može mnogo da znači, da vam donese možda životnu ljubav, sudbinskog partnera, sjajnu neku poslovnu priliku ili preporuku. Wow! Šta ste vi grupa 3? Kao da će nešto biti ovdje priređeno u vašu čast. Velika sreća. Velika sreća. Uruz. Bik. Eto, mislim, karta svakako upornosti, ali i snage i moći i trijumfa. Da, ovo je... Ovo je takva neka sigurnost u sebi. Ovdje imamo konje, imamo te isto snažne energije. To je sloboda, to je snaga. I ovdje imamo snagu, upornost. Sreća kroz ovu bubamaru koja stvarno nekako sleti iznenada, neočekivano. Ali nije ovo... za vas će možda ovo biti veliko iznenađenje. Za mnoge možda neće, jer ste vi ovo zaslužili, ovu veliku sreću i ovo poštovanje, čast i ugled. Ne znam, ovdje imamo grupu 3 koja izgleda izrazito popularna ili ćete postati popularni ili jednostavno nešto što radite će privući mnogo pažnja i biti mnogo uspešno. Februar je značajan mesec za vas, wealth, bogatstvo. Ili se, ne znam, krećete u nekom, ne znam kakvom krugu ljudi. Pobrinut će se za vas u nekim najtežim vremenima. Imate sa kim, imate ko će se brinuti, imate ljudi, imate krug ljudi. Vrlo uticajnih, vrlo moćnih, vrlo popularnih, vrlo uspešnih, vrlo imućnih. Success assured with good plans and hard work. A vi ste uporni, vi ste vredni, vi ste snažni, vi ste hrabri, vi ste ponosni, vi ste osoba od integriteta, a neko ko posjeduje takvu harizmu i šarm, toliko ste duhoviti, toliko ste omiljeni u društvu, toliko ste, iako vi možda ste negde skromni i možda ste se negde malo zasitili ljudi i povukli u sebe, ali ova sad promjena, ovo ponovo
vas ova situacija nekako tera da opet budete u nekoj žiži, da opet budete među ljudima i da budete jednostavno omiljeni, popularni. Problemi koji će se rešiti, to vi ste ovo su kod vas bili neki, ne znam, privremeni problemi. Vama je to bilo možda onako malo mučno, ali nema, mislim, osobe koja nema nekakav problem. Međutim, vi izlazite iz ovog problema, vi ulazite u novi životni ciklus. Imamo brak, za neke ovo može stvarno da bude veritba ili bračna neka ponuda koja se, ili poslovna ponuda koja se ne odbija. Ja vidim da ćete toliko biti srećni, da će vam neko ukazati toliku čast i svojim ponašanjem prema vama i tom nekom ponudom, to nešto će vam biti ponuđeno. Jer neko zna koliko vi vredite, neko je svestan toga i neko vas želi u svom okruženju, želi vas u svom timu, želi vas u svojoj blizini, želi vas za svog partnera, partnerku, za ceo život recimo. Ali ja ovdje vidim neke nagrade, neke diplome, neke ceremonije, kažem, događaj i proslava, nešto što se priređuje u vašu čast. Ili ćete vi proslaviti ovaj ogroman uspeh. Ovo su krugovi neki vrlo bitni u kojima se vi krećete. Imate i neki svoj mali krug, recimo prijatelja ili bliskih ljudi, to vam je osnova, ali vidim da imate i širite nekako svoju mrežu. I to su, kako da kažem, vrlo uticajni ljudi koji, ne samo uticajni što, ne znam, su na nekim položajima ili su uspešni u vašoj nekoj poslovnoj sferi, nego su to ljudi koji su zapravo u svoj toj svojoj i uspešnosti i nekom luksuzu vrlo zapravo skromni i prizemni, odnosno svesni, utemeljeni su. Svesni su života i prolaznosti života i onoga što je bitno, što je manje bitno. To su ljudi koji su zapravo nesebični. Pravi ljudi nekako za vas. To su ljudi kojima se vi divite. E, sa takvim ljudima vi dolazite u kontakt i susret i takvi ljudi vas ovdje otkrivaju nekako i poštuju. Prelep. Kao da će se o vama pričati, kao da imate sjajne preporuke, kao da imate sjajnu reputaciju. Vi ste neko ko je naporno, kažem, i vredno ovdje gradio ovaj svoj put. Izgradili ste sebe. Bez jedne mrlje. A ovo je sticaj nekih okolnosti u nekom trenutku. Pogledajte ovdje. Ovdje su ljudi svih kultura, vera, nacija. Znači imao neke strance u vašem životu, neke različite kulture. Ljudi na vašem intelektualnom nivou, povezujete se sa takvim ljudima i kažem, imamo ovdje nekoga koji mi je jako blizak, nekog u zemljenoj energiji, žensku energiju koja može biti recimo rođaka, sestra, majka, prijateljica, neko koga znate kroz posao, ako je tu vrlo onako da kažem dobronameran. Ja vidim da sa tom ženom ili imate neku saradnju ili imate neku ozbiljnu tu neku podršku koja vam je potrebna. Znači ona vam donosi taj osjećaj stabilnosti, neko na koga možete stvarno da računate u svakom trenutku. Nekome se sviđa koliko ste vi stvarno ovdje direktni, transparentni i inteligentni i koliko
sjajno komunicirate. Neko to ceni. Pogledajte, i ovdje imamo maga. Šta je ovo, ljudi moji, u grupi broj 3. Ovo je vaš uticaj nenormalno rast. Mislim da će grupa 3 ovdje otići na neki drugi kraj sveta ili vam nebo granica postaje. Zaista moćete da birate gdje i šta. Vidim da se otimaju za vas, za vašu pažnju, za vaše vreme, za vaše znanje. U nekom trenutku nećete znati šta vas je snašlo, ali vidim da jedan događaj zapravo menja sve. U februaru, februar je iz nekog razloga bitan, da li je to već, da li se to već desilo ili će to sljedećeg februara doći, važan neki događaj na kome ste vi u centru pažnje ili jednostavno, kažem, imate takve neke ljude s kojima se povezujete koji vam menjaju život iz korena. Ne menjaju, nego vam zapravo omogućavaju da krenete da živite svoj život onako kako ste od uvek, kako ste zaslužili zapravo. U sve neke privilegije i da, da, ovo je ozbiljan upgrade, ovo je takva ekspanzija, usavršavanje neko, imat ćete priliku da otputujete negde, možda da se stručno usavršavate, možda, kažem, dobijete neku diplomu, neki sertifikat, neku titulu, zvanje, šta god, ali vi imate ovde otvoren put, vi počinjete nekako kao novi neki život, možda na nekom drugom mestu i vama će to doneti uspeh, čak nekima, kažem, i ogromnu slavu i popularnost, nekima iz grupe broj 3. Na čemu god da radite, ja vam želim mnogo sreće, grupa broj 3, ovo su ozbiljni uspesi i takav ćete uticaj imati na ljude da to stvarno, možda toga još niste ni svesni, a ste vrlo skromni, što je zapravo zaista ovdje kvalitet, jer se to tamo negde gdje vi idete i gdje ste se, tamo negde se izuzetno ceni. Da. Eto, to je bio, to je bilo čitanje za vas, velika sreća, mislim zbog toga ćete biti baš, kažem, srećni i ako ne mislite da se to lično vama dešava, možda nekom stvarno vašem iz porodice, nekom bitnom, vi tu i nekako igrate važnu ulogu, jer možda ste vi nekome pomogli na nekom putu do uspeha i ako ste pomogli, neko vas nije zaboravio, neko će vas se setiti i usrećiti vas. Možda je potrebna sad vama podrška, recimo vama ili vašoj deci. I to može da bude slučaj kod grupe broj 3. Ja vam čestitam i želim mnogo sreće. Idemo malo detaljnije za 144 Extra VIP.